ti si, no, na, ti nemaš poštovanja. Znači, uopšte nemaš poštovanja prema meni. I ovim ponašanjem pokazuješ. To je bio moj snimak, ja sam trebala da ga komentarišem, debilu jedan. Ajde, isplači se. Ajde, isplači se. Kunem ti se, ako nekoga udarim ovde, to ćeš biti ti. Kunem ti se, razumeš? Ali ne bi ti bilo prvi put. Ne bi, veruj mi, a kad izađem, budem li te videla. Znači, budem li te videla, zadavit ću te. Znači, to ti se kunem. Evo, snimam ti znači... sad, verovatno, odvratno, jer ja imam 2 metra, on je 1,60 m, ja sam stojem... Sedi dole, slobodno. E, to je nešto menjak priča.